tome će možda više reći direktor vodovoda, ali evo, par nekih osnovnih informacija, znači u toku je tender, raspisan je međunarodni tender za izgradnju, instalaciju ove te fabrike vode u Berilucu, koja je pored ovaj sijaset drugih prednosti koje donosi, upravo korišćenjem takve opreme moći ćemo da izbjegnemo situacije koje su se unazad par dana dešavaju oko tog zamućenja vode, naročito na tijabarskoj strani Kea, tako da ova oprema omogućava da do takvih situacija ne dolazi. Ovaj tender je pri kraju i realizacija, znači celokupnog projekta, očekuje se u toku sledeće godine.